Di ste ljudi živjeli, pozdrav svima, danas snimamo novi video. Zadnji put sam snimao neki video, isto tako popija sam 2 kave, poludio sam skroz, ali nisam ga objavljivao na znači Facebook kanalu, nisam ništa stavlja, tako da je samo na YouTubeu za ove posebne gledatelje željne adrenalina, kofeinskog adrenalina. Sad smo evo na pola čikare prve šalice i čeka nas dalje novi izazov u novi dan. Novi izazov u novi dan, to sam rekao, da. Idemo čekirati band Ikono. Meni je band Ikono. Mario Tomašković, legendo, hvala ti. Ja tebe od nekud znam, ne mogu se sjetiti odakle. Posla si mi vamo link, hvala ti šta se javljaš, hvala ti šta si se saba, hvala svima šta se sabaju. Ja ovo gledam na dugotrajno, ne mislim ništa, ono čisto samo zajebancija mala i uživanje s ljudima, recimo s kojima sad trenutno nisam na kavi, nego sam tu u studiju i ko zna jednog dana dođu ovdje još neki ljudi na kavu sa mnom se zajebavat. Mislim, to je sigurno. Evo za jutro danas ja ću upali nešto malo žešće, ja se nadam da me čujete dobro, mikrofon mi ode malo bliže. Isto što se tiče tih editanja i tih gluposti, vi slobodno možete, naravno, pomaknuti sve sa svojim prstićima i onda editate sva videa. Glavno, zadnji put sam isto komentirao neke stvari, tako da isto bacite na zadnji video pogled ako vam je ok. Nije u ukusu metala, nije žanrovski, ali opet na kraju je, jer sam otkrio, ja mislim, novi band. Uglavnom, ja to radim sad odmah, najviše volim, znači, snimiti video i volim ga odmah uploadat dan za dan, jer to je cool. Idemo sinjat šta kažu Ikono. Oh yeah. Idemo u bitku, brate. Upalio sam bija 10 sekundi, onda, evo sad sam ugasio, ja bija kažem, a ovo moram ostaviti za video, neću niti poslušat ništa. Stari moj vokala. Fuck. Jebate, ovo je dobro. Pre dobro. Sviđa mi se fucking tekst u pičku materi. To je to, pičku, koji tekst to? Pre dobro. Ja ne bi nikao ovaj solo svira. Satima bi ovo, ne bi, brate.
Dobro, čovječe, iznenadio sam se. Kažem ti, nisam htio upalit nisam htio upalit ovo stari. To stari! Prebilo je! Sinko! Predobro. Koji vokal brutalni, ej! Stari! Koja kombinacija vokala? Stari, fuck! Šta je reći, Bog te? Ovo ću mora opet pustit sad. Tekst je predobar. Fuck, predobra pisma, ne mogu vjerovat. Početak je bio kao neki uvod u neku borbu, ali na kraju ispala borba predobra. Fuck dude, ono, ne znam, predobro mi je, vokalno mi je, fuck stari, ono, fuck i tekstovno. Glazba isto naravno brutalna, ali produkcija je meni nekako baš ono, super, ali je opet malo presavršena, znaš, baš je VST-ovski presavršena, šta je dobro, ali super je sve u svemu ostavlja. Ja bi ovo tija raspalio ono do kraja. Vidim da je mastering napravljen dobro. Mix sve naravno, Jesus, normalno, ali tekst me najviše iznenadio je kvaliteta teksta. Dobro je, brate, ne mogu vjerovati, idem opet poslušat. Nema više ništa za reći, ono, Ikono, World Burners. Fuck sick, ono, evo ti. Ja ne znam šta ću ja s vama svima, ne znam šta ću s toliko dobrih bendova i toliko materijala. Ja ću morat napraviti nekakvu web stranicu ili nešto napravi kao Majčeva top lista. Jesus. Eto, za danas vas ostavljam bez puno komentara, ovo se ne isplati komentirati, ovo je predobro, idem opet slušat. Živjeli.